Bez veze. Ćao. Ćao drugari. Ćao drugari. Da. Mi smo odlučili danas da snimimo ovaj mali filmić za vas. Kao što vidite, mi se nalazimo u našem toplom domu. Korina je još uvijek bolesna malo. Temperaturica, malo nos, tako da nemojte mi zameriti, ni njoj, ni meni, ako bude to nešto malo onako kilavo, ali ćemo se potruditi da budemo što brži i precizniji. Korina će mi pomoći da ovu našu malu prezentaciju klikćemo ovde i da on će biti moj mali asistent, a ja ću probati da budem što jasniji i da vam objasnim šta je to dizajn, pošto ste učili slovo D i ostali smo dužni da vam dizajn na slovo D. Sad, jedna mala, samo ovako, kratki uvod koji će u stvari trebati da odgovori na to Korina, jel da? Šta ovde piše? Šta je to dizajn? Baš lepo što si to pitala. Dizajn je u stvari proces donošenja serija odluka koje imaju za cilj konstruisanje, oblikovanje i kreiranje nečega. Znači, ako ćemo najjednostavnije, znači to je jedan kreativan proces koji za taj krajnji ishod ima to da nešto proizvede. Korina je sad prebacila jednu sliku i pokazala nam je jednu stolicu koja je nešto fali. Očigledno je to noga na koju smo mi navikli da je u stvari jedna stolica ima 4 noge. A te 4 noge moraju da budu tu zato što one moraju da služe da bi neko mogao da sedi na njima. A može i 3? Može i 3, ima i stolica sa 3. A može i 2, ono kvadratiće. A nemoj sad da mi kvariš priču. Ajde još dalje da vidimo šta ima takvih primjera. Sljedeći primjer bi mogla bude kuća kojoj fali Korini šta? Vrata i prozor, jel tako? Ajde da vidimo šta još ima. Tek je ovo nenormalno ludo. Znači, bicikli koji bi probao da ide na kvadratnim nekim točkovima, nema šanse. Znači, stvar mora da bude korisna tako što će da se napravi da to može da se koristi. Znači, kvadratni točak ne može, naravno. Korina, daj da vidimo našeg pračoveka, koga smo nazvali, kako smo ga nazvali, prvi dizajner, jel da? A kad je on živeo? Nešto pre? Pre 100.000 miliona i 200 triliona godina. Ali, malo bliže našoj sadašnjosti, tu gde živimo, je živeo jedan gospodin koji se zvao Dieter Rams. On je jedan od poznatijih dizajnera današnjeg veka i on je tu postavio nekih 10 principa sa kojih vas stvarno ne bi ja zamarao. Ali bi vam rekao da jeste i njegov stav je bio u tome da od tih 10 da je jedna mora da bude, taj dizajn mora da bude koristan, a mora da bude i lep. Znači te dve stvari i plus ostalo ovo možete da pročitate posle sa Sanjom pa da možda prodiskutujete o svim ovih 10. Korinina sestra, odnosno Mateja, misli da je to jako teško da se zapamti sve, ali Korina želi to da uradi. Jel tako? Ajmo dalje. Šta nam je sljedeća tema? Sljedeća tema, ko se bavi dizajnom? Prako je. Ajde samo da ukratko da kažemo, znači kakav dizajn uopšte postoji, znači ko sve može da bude dizajner? Arhitekta može da bude dizajner, jel tako? Može da bude dizajner interijera, što je isto kao arhitekta, samo što ne radi kuće, nego recimo uređuje sobe, dnevne boravke, razmišlja o tome koju boju ćemo da ofarbamo zid, a kad kažemo zid recimo da ofarbamo u žuto, to bi bio recimo izbor nekog enterijeriste, odnosno dizajnera enterijera. Isto tako, dizajner može da bude i dizajner nameštaja, da odluče kakav će bude krevet, da li će da bude i kako će se napraviti krevet na sprat ili krevet koji ima onu fioku na izvlačenje dole. Znači, to sve mora da bude korisno, a ujedno da bude i lepo. Znači, to rade dizajneri nameštaja. Onda, kada kažemo sledeću stvar, šta je ovo? Ovo je pozorišna predstava, to prepoznajete svi. I Korina će reći koga tu vidi, dve osobe koje su... Ivica i Marica. A kako si to znala? Zato što?
si videla šta? Kuću od slatkiša, jel tako? I šta, to te podsjetilo na to da u stvari je to Ivica i Marica, jel tako? Unutar jednog pozorišta osmišljavaju kako će da izgleda ta kuća, osmišljavaju te kostime za glumce, osmišljavaju svetlo kako će da se osvetli, osmišljavaju koje frizure osmišljavaju. Znači, to su sve dizajneri unutar pozorišne jedne predstave i pozorišta kao institucije. Možeš dalje, Korina, da bi pokazali još jednu sliku vezano za pozorišni dizajn, a to je da vidite da taj dizajn je u stvari jedan kreativni proces, gde sada vi pričate priču sa tim dizajnom. Znači, ovde vidite kuću koja manje više liči na kuću, a ovde vidite kuću koja nije toliko kuća, ali vidite da ima obrise te kuće, znači imate taj oblik i ti prepoznaš, Korina, da je to kuća. Sve što vidiš, to je neki dizajner napravio. Jeste, znači, upravo to sam teo sad da kažem, pa i sad ovo. Znači, sad kad pogledamo oko nas, ti gde god se okreneš, ti u stvari vidiš nešto što je deo nekog čoveka koji je negde u nekom momentu nešto osmislio i proizveo, napravio. Šta ovde vidiš? Ovde McDonald's. Znači, zašto sam iskoristio McDonald's? Zato što to će nam biti sad uvod da bi ispričali nešto vezano za grafički dizajn. To se inače zove logo. Znači, to što vidite, to veliko M, to je logo. Isto ko što znate ona zagrižena jabuka da je Apple, isto ko što znate da je... Znaš još neki? Kruška. Kruška, ali to je u seriji, tako? Znači, to je ta kruška, opet je to onda Nike, kako ima onaj znakić, je tako? Brendiranje nečega je bitno da bi čovjek mogao da povezuje sa nekim pričama. I sad kad pogledate, znači McDonald's je lanac brze hrane, je tako? Ta brza hrana je nešto što se propagira na razne načine i ovo je sad jedan od njihovih tih panoa koji hoće da kažu ok, dođite da jedete kod nas, sve je lepo, sve je fino upakovano, sve mami na pogled, na izgled, ali to da znate, mi se hranimo isključivo zdravo, je tako? Isključivo zdravo. Sad, ok, i lepo rekla Korina, znači dizajn je svuda oko nas. Ok, šta smo rekli? Rekli smo da grafički dizajn ima svoj alat i ima svoja pravila. Nešto slično kao što je onaj čika Dieter Rams pričao, znači o pravilima nekim. Sad, mi ovde sada pričamo i o alatu koji ćemo da koristimo za pravljenje grafičkog dizajna i pričat ćemo ukratko samo o tim pravilima. Ovo je najjednostavniji način. Znači, alat, molim vas, shvatite kao nešto što pored olovke, gumice, računara, kako se uopšte pravi grafički dizajn, mogu da budu i, šta je ovo što vidiš ovde, Korina? Linije. I to je jedna od vrsta, znači ti kada budeš crtala sa linijama, to je nešto što u stvari praviš, ali još uvek nemamo gotov dizajn. Ajde vidimo šta još ima. Ovo su različite veličine. Vidiš, počinje od malog ka velikom. Daj da vidimo šta još ima. Šta je ovo? Oblici. Različiti oblici, znači oblici su vam alati. Korišćenjem oblika vi dolazite do grafičkog dizajna. Znači, alati su nam ujedno i boje, tako, i kad pričamo o bojama, pričamo o toplim bojama i ujedno možemo da pričamo o kakvim još? O hladnim. Hladnim bojama, bravo Korina. Znači, boje postoje 3 osnovne koje koristimo, a kad pogledamo spektar boja, sve te boje imaju svoje te komplementarne boje koje se nalaze na različitim mestima na tom spektru boja. Ok, znači sledeći alat bi mogli da spomenemo da je to tekstura. Tekstura, bravo, znači ona određuje da li taj naš dizajn treba da bude mekan, grub, tečan, čvrst, znači nešto što određuje tu karakteristiku samog dizajna. Ovo su šare i poslednja je mreža linija koja se koristi i kao pomoćna da bi se nešto uradilo, ali je u savremenom dizajnu, grafičkom dizajnu izuzetno zastupljeno to. Ono što je sad sledeća stvar o kojoj ćemo sad pričati, znači ovo su bili alati. Zamislite da su ovo kao čekić i ekser koji sad moramo da znamo kako da ga zakucamo. Znači sad pričamo o pravilima. Znači to je jedan od pravila, znači kontrast,
dve različite stvari. Sljedeća stvar, ovo smo nazvali, čekaj da vidim kako, znači ovo je ravnanje, kada nešto pokušavate da postavite uz neku ivicu, stavite ga na sredinu, kada nacrtate nešto, daj ovo Korina, onaj tvoj crtež, znači daj, Korina kad uzme da crta nešto, onda mora da zna gde je sredina tog crteža, da bi mogla lepo da postavi ovu zec, mačku, kucu, šta god, zec. Znači, to je to, ravnanje. Onda imamo nešto što moramo da znamo šta je bitnije od drugog, da bi mogli da napravimo to neko slaganje redosled. Onda imamo opet nešto slično kontrastu, samo što je ovo recimo nešto puno prazno. Znači, možete da posmatrate oblike kao negativne i pozitivne. Ovo možemo da... Šta smo sa bojama ovde, Korina? Udubljenje. Dubinu smo uspeli, jel tako? Udubljenje. Znači, nekako možete bojama da nijansirate i da kažete nešto koliko je daleko i to je pravilo kako se to pokazuje. I nešto što se ovde, poslednje pravilo koje hoću da vam samo naglasim, nešto što je u stvari simetrija. Nešto što se uvek razmišlja o tome da imate levu i desnu stranu isto. Je li tako? Gde imate simetriju? Ovo je sad prikaz šta je ovo? Pahuljica. Pahuljica, koju vam je Sanja sigurno objašnjavala kako se one stvaraju i kako su one, svaka pahuljica je... Ista. Ne, svaka pahuljica je različita, ali imaju jako precizan taj simetrični oblik. Tako je. E sad, to bi bilo ukratko nešto vezano za grafički dizajn i na šta koristimo alate i pravila. Ajde klikni sad da bi vidjeli, došli smo do kraja, tu treba samo da odgovorite na jedno pitanje Korini, znači ko želi da se bavi dizajnom? Tako je. I ko želi da se bavi dizajnom? Hoćeš ti da se baviš dizajnom? Da. Dobro. Šta misliš da će drugari nekim da se bavi dizajnom? Ili se ovo njima dopalo? Ha? Pa se bavite vi dizajnom tamo? Šta je to što radite? Ha? Sve. Ja isto mislim. Sve što vi tamo radite jeste čist dizajn. Tako da, manje više, dve stvari koje moramo da zapamtimo, da u stvari je dizajn i uvek nešto što je prvo korisno, pa tek posle lepo. Ako je samo lepo, to onda nije dizajn, onda je šminka. Jel' tako? Okej. I šta sad? Ništa. Idite igrajte se. I budite dizajneri. Možete da dizajnirate automobil, ili znači dečaci mogu da obuku cicu, da budu modni dizajneri, a cure neka uzmu i recimo dizajniraju automobil. Okej. Ajmo sad da se pozdravimo sa njima i da kažemo kad ćemo se vidimo. Ćao. Možda već sutra. Možda ćemo se sutra vidjeti. Ajde, da se nadamo da nećemo imati više temperaturu i da će biti sad sve okej. Važi. Ćao. Drago mi je što smo se upoznali. Nisi rekao da si moj tata. Nisam rekao. A ako neko nije shvatio, ja sam Korinin tata. Doviđenja.